Я робот. Наша сами! Буди тих! Ови гадни осуиди ће да нас избоду! Да, разумем. Тише, тише! Kasnim na test iz geometrije. Moram da idem ili ću da padnem. Sada! Pet fotonskih zraka će razbiti kometu u bezopasne komade leda. Samo nas je četvoro. Raša ima referat iz istorije. Hajde, devojke, jedan manje ništa ne menja. Raspali! Uzgred, taj veliki komad bi Raša razneo. Znam šta ću! Da vidim kako će da izdrži devetodimenzionalnog metalnog čoveka! Izvinite. Prekini, pusti me na miru, dolazim za... Lignja, borba, lignja, pipci, psu, psu, psu. A nigde Raše? Ha? Gde je Rašo? Ja sam Raša Špic. Bio sam običan trodimenzionalni dečak sa zemlje dok nisam našao kutiju. To je prolaz za devetu dimenziju i dom Kvantum Rajka. Devetodimenzionalnog superheroja i vođe kvantnog tima. Kosmičke snage zakona univerzuma. Sad sam i ja deo tima. I to vam je to. Moram da idem da spasavam svemir. Heroj u akciji! Kvantum Rajko! Sve me boli. Bukvalno sve. Još ne mogu da sednem u petoj dimenziji. Ti imaš sreće. Ja osjećam i svoj i Emin bol. Mnogo mi je žao, ali ove nedelje imam završne ispite. Molim te, ne brini, Rašo. Volim da gledam svoju zadnicu. Hajde, ne muči primitivnog zemaljskog momka. Jedino ja u ovom timu imam tajni identitet. Ne mogu da budem na dva mesta odjednom. Možeš da pokušaš. Ne, ništa ne pokušavaj, Rašo. Ja imam odgovor. Da, može da uspe. Dame, gospodine i Rajko, predstavljam vam... Mene? Ne, tebe robota. Zahvaljujući meni, više nećeš propustiti misiju. O, tako je svilena i mekana. Kao prava zemaljska kosa. Ispod te proste perike je najbrži, najsavremeniji kvantni kompjuterski mozak. Govori Gosen Gvozd. Da li ste znali da zemaljski naučnici počinju da veruju da ljudski mozak može da prihvati informacije na isti način kao kvantni kompjuter? Tako je. Vaš mozak bi mogao da bude superkompjuter. A sad ćemo prebaciti Rašino znanje u robota. Hej! Upristoji se, Rajko. Ne pomerajte se. Ovo je... Ovo je nauka. Živ je! Živ! Uvek sam to želeo da kažem.
Hajde da testiram ovog klinca. Zdravo, ja sam Rajko. Ti si tek došao u grad. Rajko, znam ko si. Ljudi, znam sve što Raša zna. Volim picu, milkshake-ove i Elisu. Ali ona nije devojka. O, čudno. On je isti kao ja. Da, ali njegov kvantni kompjuterski mozak je brži i efikasniji od tvog. On neće da uradi ništa čudno, zar ne? Neće postati zao. Mislio sam na to, Rašo, pa sam mu dao savest, mali deo tebe, da mu pomognem. Možda misli brže od tebe, ali svi znamo da postoji samo jedan Raša Špic. Jel tako, verni ljudski? Rajko, obraćaš se robotu. Odlično. Vrlo dobro. Lepo napreduje. Sviđa mi se ta boja. Ovim ručnim radom ne koristim pravilno svoj napredni intelekt. Izvinite, gospodine Manci. Nisam imao vremena da radim na projektu. Rašo, moraš da se posvetiš času industrijske umetnosti. Kao Alisa. Nazvala sam ga Triumf povrća. Predivno je. Treba mi još prostora. Triumf povrća mora da diše i raste. Rašo, jesi li spreman za test iz algebre? Ha? To je danas! Imamo i test iz nauke i kviz iz istorije. I u svemu ću biti najbolji. Time ostajem najbolji đak i obezbeđujem mesto na zidu slavnih. Gotov sam! Nisam imao vremena da učim! Sjajno! Moram da idem! Radije ću da spasavam univerzum! Ej, Špicu, treba ti pomoć? Da li to nešto menja? Ne! Daj mi to! Dobro, ja robote, ti nastupaš. Svi sistemi rade, čoveče. Moj nos! Da li si dobro, Jefto? Jefto Monašiću? Da, valjda. Izvoli, Orah. Deluješ gladno i zbunjeno. Hvala, Rašo. Zdravo, Alisa. Ti mi nisi devojka. To već znam. Zar nije veličanstveno? Zar prosto ne vrišti? Povrće! To nema smisla. Povrće koje vrišti? Povrće ne vrišti! Povrće ne vrišti! Povrće ne vrišti! Rašo, jesi li dobro? Ne izgledaš najbolje. Rašo, šta ti je? Reč je o mojoj skulpturi, zar ne? Da, zaista utiče na mene. Stvarno? O Bože, stvarno je prava umetnost. Delovalo je na tebe, to me tako inspiriše. Možda Triumf povrća može da bude još bolji. Možda sfera. To nema smisla, Alisa je nelogična. Moja svest je eksplodirala. Gledaj kuda ideš, Špicu. Moraš da platiš kaznu, ali nešto mi se ne ide do tvog ormana. Dobro. Nema smisla što sam dozvolio ovom tuksonu da me baci u kantu. Ej, ko ti je rekao da možeš?
sjajan si! Ovo je sjajno! Potaraj, Krašo! Hajde, lati sa oružja! Odmah, Rajko! Znaš, ima nešto u krdu srebrnih osoida koje se kreću preko svemirskih prerija što budi... Epa, izvornog momka osu meni! Stiže, mali osoidi! Toliko o kontroli kosmičkih bića. Odlično, verni ljudski pratioče! Vrati se na svoju skromnu malu planetu, znajući... Tvoja mala skromna planeta je Tamorašo. Bez žurbe, Rajko, pokriven sam. Odgovor na Einsteinovu jednačinu je nađen u algoritmu... Gotovo! Ha? I uzgred, Einstein je zaboravio da stavi četvorku. Tri, dva, jedan! 1001! Nedovoljno dobar i naš rekord. Dobro, izgubio sam. Napred. O, čoveče, koliko je sati? Ej, šta je sa Zemljom, ha? Divna planeta, plava, okrugla. Možda bih hteo da se zameniš sa svojim robotom. Mislim, dok još imaš kosu. Bez žurbe, momci, sve je u redu. Ha? Pogledajte! Robot 3000, mini lebdeći motor s jonskim dezintegratorom. I ima držač za čašu. Wow! To je stvarno sjajno! Svaka čast. Nisam ovoliko odsustvovao iz škole od kad sam imao boginje. Hej, gde je moj robot? Najavio sam se. Dobro izgledaš, robo! Robo? Oprao sam ti dres, sav miriše, sad idem u ormarić, mislim nema problema s Antiju. Neću se tiho povući! Šta je taj robot uradio? Pomerite se, ljudi, niko ne razgovara s robom bez najave. Dajte mu prostora, ne pipajte ga kasnije, daj autograme. Izgubili ste ga! Jesi li ti normalan? Šta si to uradio? Ja sam samo običan klinac, nisam rock zvezda. To nema smisla. Pruža ti se šansa, iskoristi je. A ti si je imao. To su sada moji ljudi. Vole me i planiram da mi Alisa bude devojka uprkos toj besmislenoj skulpturi. Tako je! Skulptura te plaši! Kvariš se i hoćeš moj život! Vraći se u kutiju dok... Pusti me napolje! Tvoj identitet mi je prvi korak u osvajanju zemlje. Odlučio sam da vi, obični ljudi, me trebate. Pošto se Raša vratio na zemlju, ovo je savršena prilika da proverim sistem u njegovom robotu. U pomoć. Prekini! Da li bi trebalo da je bučan? Ne, a i ne bi trebalo da ima slezinu. To je Raša! Znamo šta to znači. Nagraži! Rašo! Ja, robot je poludeo! Hoće da osvoji zemlju! O, kao i Raša, jeli? Sigurno je nešto uticalo na njegov program svesti. Heroj u akciji!
Dodala sam sveže povrće da predstavim sve što je dobro na svetu. Zvanično predstavljanje je za sat. Ovo nema smisla. Ne mogu da gledam. Zašto hoću da mi ova ludača bude devojka? Prokliti program! Hej, robo! Ti i ja, Sala, odmah! Ha? Rašo, ima vas dvojica? Nova virtuelna igrica koju sam napravio. Borit ću se sa sobom. Sjajno, ha? Moram to da vidim! Idemo! Jel to Rašina nazovi briljantna igrica? Grafika je loša, likovi su dvodimenzionalni, a priča je jednostavna. Sviđa mi se taj robot! Hvala, mlada veverice. Mnogo ti... Au! Spremite se, društvo! Ja hvatam lošeg momka, a vi mene. Važi, devojke! Važi, Rajko! Ne mogu da stane! Taj tip je brz, ali ipak mi je zabavno. Robot može da misli i reaguje brže od brzine svetlosti. Moramo da ga usporimo. Imam ideju, gosen gvozdene. Ema, Džina, odvedite robota u kantinu. Vazi, Rašo! Bežite, bežite od robota osvojača. U kantinu, smesta! Ovde smo! Sad! Ne! Zatvaram ga. Rajko, snagu molim. Pazite, ostajem atomski! Zar prosto ne vrišti povrće? Ovo nema smisla. Ema, Džina, držite kuglu zbog pritiska. Ko je? Šta se dešava? Jesi li nešto uradio sa Triumfom povrća? Dve kreacije Triumf povrća i moja igrica su se upoznali. Šta to znači? Bežite! Pustite! Ne, ništa od ovog... Nema smisla! Pa, još jedan zločinac je poražen. Čudno je tući se sa sobom, zar ne? Barem je uvek tako kad ja to radim. Bilo bi još čudnije da sam izgubio, Rajko. Sad dolazi težak deo. Moram sve da ubedim da sam opet normalan. Samo jedno može da me učini tupavim, nezanimljivim i žalostnim. Zdravo, ser, mogu li da pomognem? Znaš šta ti sledi, Shiptone? Zdravo, društvo. To će te naučiti da se ne petljaš sa Kostom Kostićem. Pa, valjda se sve vratilo u normalu. Ej, Špicu, hvala. Nema na čemu. Ovo je Gosen Gvozdenov kvantni univerzum.
Ej, Gosling Gvozdene, zašto je Raša robot mogao mnogo brže da misli od nas? Imao je kvantni kompjuter kao mozak. Obični kompjuteri su binarni. Oni samo računaju jedinicu i nulu. Jedinica je prekidač za paljenje, a nula za gašenje. Pali, gasi su jedinice informacije koje se zove bit. Ali, u kvantnom kompjuteru svaki kvantni bit informacija, poznat kao kubit, je i pali i gasi. I pošto su jedno, na pitanje se naravno odmah odgovori. Kvantni kompjuter sa samo 32 kubita bio bi mnogo moćniji od najvećeg i najbržeg binarnog kompjutera na svetu. Dakle, kvantni kompjuteri su dobra ideja. Da, sijalica iznad tvoje glave je kompjuter s bitovima. A ovo je kompjuter s kubitima. Da, ja imam potrebu da zaigram.